Majka Jovo, kroz tre gore zove. Majka Jovu kroz tri gore zove. Majka Jovo, kroz tre gore zove. Majka Jovu kroz tri gore zove. Sine Jovo, jel ti zemlja teška? Znate Milana Srećkovića, velikog krčmare, tu je s Kragujevčanima. Pa ima li ovdje neki oficir? Neka komanda? Ko komanduje ovdje nam? Ti možda se upita, bre! Ti možda se upita! Ajde ovo! A? Ajde se hrvatine! Kako je ovo izdržavanje? Naravno, ministre! Sad ste polegali tu kontrole krave! A? Da ste vi vojskačem, pa trgovačko peloto društvo! Naravno! Zbor! Porušiće! Komandni zbor! Ima da se izvrši kompletna smotra! Čuješ? Kompletna! Izvinjavam se. Što se ti izvinjavaš, komandni zbor, nisi ti uvijek da se izvinjavaš i da komanduješ. Pa ne mogu ja da komandujem. Što praviš ti ovdje? Sina. Odakle si? Iz velikog krčmare. Di je ovdje komanda? Di mogu da pitam za sina? Kako si ti dosmeo dobre? A? Slazu poštara do Kragujevca. Od Kragujevca do Beograda vozom,
Do Šida autobusom, od Šida peške. Do ovde peške. Šipčim satima. Noge ne osjećam. Gdje odem, komanda? Odakle ideš, bre, iz kog pravca? Iz odande. Pa kako pored straže? A? Otkud ja znam? Nikoga nisam ni čuo ni vidio. Pa jebaću im mamu, kala počasto. E pa ne može više to tako ne se javno kaži Katunac. Sad će neko da mi zaglavi i robiju i vojni sud. A vi ste oficir. Časna sestra. Ko pita? Obrat Srećković, veliko krčmare, opština Kragujevac. Sin mi je odena negde. Milan. Imam i sliku. I niko te dovde nije zaustavio. Jok. Čiča, srećni sino što si težak. Pa ti znaš da je ovdje mrtva straža, a? Znaš li ti šta je mrtva straža? Znam. I odavde si došao, a? Jesi. A jesi sreo neku vojsku usput? Kako bre sam sreo vojsku? Čudo vojske. Vojska di god se okreneš. Gardijski bataljon, a? Svi ko lutke. 186 visoki bez izuzetka, a? Ko lutke. Arhangeli, svi ovakvi u plećima. Borovi, a? Sokolovi, 186, svi do jednog. Gardijski bataljon. Znaš kakva garda mora da bude? Znam. Pa morao si da ih sretneš. Jok ja. Pa gde su? Gde mi je vojska, bre? Gde su mi deca? Moram da ih nađem. Kako ću ljudi u oči da pogledam? Gardijski bataljon. Znaš kakva su to deca? Siguran si? Siguran. A jel sam pukovnič? Major! Gdje je odem komand? Major, nisam ja pukovnik, major! Otkud ja znam gdje je ovdje komand, ovdje jebem u Zbunjinu. Nema mi bataljona, čoveče, nema mi bataljona, razumeš? Pa nemo brani mene defekta! Čuješ bre narode? Da one kojima da odmara za ova čudo ispunjivanje. Ove novine bre ima da pišu. Ti mi je dete! Čekaj bre oma da mi stvoriš! Oma! Milan Srećković. Jesi? Daj mi vojnu poštu. Tu je, s Kragujevčanima. Ili živ? Ko je nešto kažite. 2 meseca se ne javlja. Matio će da mu svisne. Nije valjda gospodin majore. Jedinac je. Živ je, jel da? Mislim da je ovdje ime mi je poznato. Sačekaj. Pomaže Bog. Bog ti pomogu. Tičar, jel ti tražiš Milana Srećkovića, a? Ja. Jasno. Nisi taj koga ja tražim. Ja tražim Milanka Srećkovića, velikog krčmare, opština Kragujevac. Pa ja sam Milan Srećković iz Velikog krčmare. Nisi sinovac iz Velikog krčmare. Da jesi, ja bi tebe morao da znam. Svi se mi u selo poznajemo. Jesam Čiča Slaveni, ja sam Milanko Srećković od oca Obrata. Sinovac, ja sam Obrat Srećković. Pogrešnog si naču da zajebavaš. Čiča bre. Nemo sad da zovem dežurnog. Zdravo! Stari, jer ti tražiš Milana Srećkovića? Ja. Šta hoćeš? Došao sam u posjetu. Ja sam mu otac.
E onda tebe ne trebam ja. Jok, mene treba Milanko Srećković. Milan, iz Velikog Krčmara, opština Kragujevac. Ja sam Milan Srećković iz Velikog Krčmara. Nije lepo, deco, to što radite. Nije lepo. Mogu otac da me budem. Ništa ja tebe, stari, ne razumijem. Ništa. Tražio si Milana Srećkovića iz Velikog Krčmara. Ja sam Milan Srećković iz Velikog Krčmara. Ja sam. A nije, bre, Veliko Krčmare, Pariz. 300 kuća, bre. Svi se znamo. Znamo šta ko jede i kad ko zaspiva. Svaku ovcu u selo znamo. Ovo, deco, nije za sprdnju. Nemo se zajebavamo. Evo vam po paklo duvana i da se više ne sretnemo. Ja sam odem došao da nađem sina. Ne znam ja, druže, šta si ti došao da nađeš. Ali meni je rečeno da neko traži Milana Srećkovića iz Velikog Krčmare i ja sam došao da se javim. Zemljak! Ja sam iz Velikog Krčmare. Milan! Milan! Sram vas bilo. Oni su iz Velikog Krčmare. 3 kuće Srećkovića, bre, u celo selo. I sve prvi rod. Oni su Srećkovići. Nisam, bre, ja poštar da me zajebete za paket. Ja tražim sina. Cica, Niki, bre, neće da te prevari. Od mene je neki nesporazum. Koji si ti godište, Čiča, a? Što? A pitam, ne boj. Ne boji se, sinko, mečka rešeta. Do je 7. Pa u tebi je stvar. To ja tebe ne poznajem. Mnogo si ti, Čica, bre, mlađi od mene. Mure, marš, mamiću vam jebe balavu. Obrano ste naši, a? Dete vam vaše, obrano ste naši. Moja ne znam, mi dete živo, vi kecate li kecate. Ma odbi bre kad kažem, odbi. Od čeraje, baš te obu naši da jebete. Čedo vam jebem. Milanko. Čale. Sin. Hvala ti, Bože. I tebi, Sveti Jovan. Živ si. Dobre, Čale, dobre. Dobre. A majka se opucala ružnoga sanja, obrade stradalo nam dete. Svete Sanja, ti sad uzmori pred oltar bez mlada. Srevne su sanjani. A vidi njega, bre, vidi njega. Dobre. Hvala vam, gospod Major. Hvala vam. Nema na čemu, rođeni. Da me zamolim nešto, gospod Majore. Danas nam je krsna slava, Sveti Jovan. Pa da ga pustite na prenoćište u Šid. Da proslavimo. Da mu potpišete objavu. Pa, ovo mu je prva posjeta, gospod Majore. A ja sam potegao čak iz... Pa, valja se, gospod Majore, slava je. Pa može rat, jedan dan bez mog sina, majka mu stara. A, gospod Majore? Ljudi smo, gospod Majore. Nismo. Ne vredi, rođeni. Sa ovog zborišta se ne ide nigde. I niko. Fu, bre! Da ti si, bre, to Pa nije on kriv, Čale. Ne može ti ništa, Čale. Ma šta, bre, ne može? Major je, bre, nije Mali je to čin ovdje, Čale. Čale. Kako si kod kuće? Dobro. Dobro. Majka ti majka, plač. Sestre, plač. Ma samo kad si ti mene živ i zdrav, ma sve će dobro da bitne, sve. Jedva čekaju da se vratiš. Kalina ti piše. I čarape ti poslala. Prste ne skida. Jedva čeka da je se vrati. Čale. Majku ti zove, majku. Čale, moram ti kažem nešto. Teško ću se vratiti.
Bre, jezik pregrizo. Nemoj da malerišeš. Gotovo je, tato. Šta je gotovo? Šta je gotovo? Ma ne da čujem take baljezdarije. Kako gotovo, a? Hej, kad se vratiš u krčmare, čilimo se prostremo skroz od zadruge do kući. Gotovo. Kaki bre, gotovo. Čale. A ti gotovo. Mrtvi se ne žene, Kaki Čale. bre, gotovo. Čale, mrtvi se ne žene. Ajde bre, šta ti je? Šta trabunjaš? Pomeri se bre. Šta trabunjaš? Čale, ja sam... Pomeri se kad kažem. Mrtav sam, Obrade! Skroz! Šta vam je bre da nas svima? Koji vam je bre? Svi mi ovdje, tato, mrtvujemo. Svi. Pio si. Pio si. Dođi ovamo. Dođi kad kažem. Duni. Duni kad kažem. Pij. Mlako pij. Šta vam je bre da nas svima? Proći će i ovo. Za mjesec, dva, svi ste kod svojih kuća. Svi. Nije lako, ali će prođi. Ma ničija bre nije do zore gorela. Pa ni moja, Čale! Jel ne razumeš, nisi sve? Mrtvi smo, Obrade, mrtvi! Pogledaj bre okolo! Koju uniformu nosi ovaj? Jel ne vidiš uniformu Kraljevine Srbije? A šta ga ja znam, jebem li ga? Ima 100 uniformi, te uniforma ovate, jeneate, teritorijalci, Pogledaj mu bre pušku, Čale! Šta ja znam? Kokinka. Jeste, tato, Kokinka. Takvu ni u muzeji neće da nađeš. Pogledaj ovog partizana. Vidi ovo! Šta je ovo, Lele? Nemojte, deco. Nemojte. Boga me molim. Stavite se. Sjedate se sa starim čovekom. Sam. Jok. Crno mi sanjanje. Ej, kuku. Šta je ovo? Šta je ovo, Milane? Ako za Boga znaš? Pa ovo ne možda biti, bre! Ljudi! Ljudi, pomagate, ljudi! Ima li ovdje neki doktor? Sanitet? Alo, ljudi, pomagate! Šalite se, deco, a? Ma kaka šala, čiča, bre? Kaka šala? Obrade! Pa zar me ne poznaješ? Bato. Ti li si? Jel sad kapiraš? Pa jel te tako jedini brat pamti, bre? I bre, Obrade, bre. Pa ti si se menjao. Ja nisam. Ja tebe nisam ni trebao da prepoznam. A ti si mene morao. Mrtvi ne stare, Bato! A ja? Ko sam? Stric. A ti, čiča, čist? Božidaru. Božidaru. Ja sam ti sinovac. Ovo se nešto ne uklapa. Sve se, Čale, uklapa. Sve! Jadna mi slava i majka. Čekaj. A otkud vi Odena svi? Odena je zborište za svu mrtvu vojsku što je poginula u ovih krajeva. A nije se ranjen u Zavičaj. Sve što u Zavičaju ima prazan grob, u ovem je zborište. A otkud onda ti Odena? Tebe smo saranili u krčmare, 17. decembar 44. Ti sada gledam. Na Sremskom se frontu uginulo Bato na filo. Pogrešan je Bora Zapakova. Pogrešan.
Kako pogrešan? Kako bre pogrešan? Mi smo tuđe dete oplakali. Majka nam je na tom grobu svisla. Na tuđim detetom mlele i kuće. Dešava se! I taj što je lego u moj grob u neko drugo selo pogrešno oženje. I njegova je nana plakala na tuđim detetom, jel shvataš? Šta tuna ima da se shvati? Crn mi lebac. Nemoj, Čale, dobro. Šta majci da ti kažem? Kalini. Nemoj, dobro, Čale. Neka, nemoj. Neka. A načve vam jebe mangupske, a? Mene ste naši, jeli? A oca vam mangupskog, mene ste naši. Ovo Licko, bre, ovo Licko je falilo da vam poverujem. Mrtvi, jeli? Mrtvi, a? A ja, otkud ja odena? Sanjam, jeli? Uhvatio sam vas, sve sam vas uhvatio. I ti si, Čale. Šta? Mrtav si, obrade, mrtav. Kako? Snajper te uvatio kod Jankovac. U srce. Nisi stigao ni da zeneš. Rana, divije rana, a? Rane ostaju dole. Na nama rana nema. Osim u leđa. Ona se donosi u vama. Ona boli i ovdje. Što? Zato što je sramotna? Ili od beganje, ili od tvoga? Znači, ja sam. Jesi, Čale. Sigurno? Sigurno. Hvala ti, Bože, da se i mene na ovaj sveti dan nešto lepo dogodi. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Isaije, likuj, djevojsja, i rodi sina Emanuila, iže i čelovjeka. Hristos posredi nas. Jesi, budec. Hristos posredi nas. Jesi vodec. Jel neko vidio Mihajla? A! Gde mi je posilni? Izvoli, gusil moj, založi, valja se. Što se slavi? Slava, Svešna slava? on je domaćin, on je najstariji. Ko je on? Mojčić. Svešna slava domaćine, čestitam. Hvala, gusil moj. Čestitam, Svešna slava. Svešna slava, čestitam. Hvala, gusil moj, hvala. A ti, vojniče, što se ti ne priključiš i ti si Srećković. Ja sam se tim raskrstio. Ajde,
Svaka čast, rođeni. Čestitam! Tako treba. Hajde sjedi. Ne moraš ti da ješ Svetojovansku pečenicu. Ti onako kidaj samo glad. Kojovac se ne kupuje za prateću plečku i žutu neke rakije. Idem. Moram da nađem posilnog. Obećao sam ocu da ću da pazim na njega ko na oči u glavi. Bolje da ja poginem 3 puta nego da se njemu nešto dogodi. Kako ću Živoradu nauči? Šta mu je? Jel on Poludeo tuge, a i kontuzovanje lečka. Direkt ga pogodila granata. koji mene? Izgubio je gardijski bataljon, a on je komandovao. Sad tako glavinja i traži njih tog Mikajla. Milanci, hajde Zelogajci. To su ostaci mračne prošlosti. I budućnosti. Religija je opijum za narod. Boga nema. Gromovi su pražnjenje, elektriziteta, kiša i kondenzovana vodena para. Jest. Ajde sad sedi sa nas. Nema bre da te molim ti, vladiku. 70, kaki bre, 80 godina je trebalo da se vas trojica upoznate. I sad ti treba da sediš odvojeno. Da je sreće, znali biste se odavno. Mislim da je išlo sve normalno i kod drugih. Dočekivali bi jedni drugi. Stric sinovca i tako redom. Hajde sedi s nas pa da jemo i pijemo kiljudu. Kojovac ne seda sa gibaničarsku rakciju. Pusti sad to. Ti sedi sa bratom. Sa bratom? Stricem, sinovcem. Pa da mi brat rođeni uzme obraz. Četnički potrčko. Ko je kome uzeo obraz, o tem bi mogli da pričamo ja i ti. I otac pokojni. Ma 3 put sam previše morao da se dokazujem, samo što su mi otac i brat rođeni izdajnici. Ko će dobrovoljno? Srečković. Po mene su bre u partizane zvali ludi. Išao sam tamo gdje se džukela ne šalje. To što sam 2 četnicima preneo poštu i 3 put gibanicu, na nos mi je izašlo. Tu sam gibanicu rastezao 3 godine u Mitrovicu. S 40 kila sam izašao. A oca su nam naslonili uz plot i ubili u rođenu avliju. Čibesnog kera. Bez suđenja, bez išta. Ovi tvoji, ti bolje da ćutiš. I neka su. Čemu vi to, a? Mnogo je komplikovano, Čičan. Ne bi ti to razumeo. On će nekome da pridikuje. On! Za to sam i poginuo. Ko će na bunker? Ludi! Ja ništa ne razumijem. I bolje, Čičan, bolje. Dugo ste izdržali. Ni sat vremena i posađali se na krv i nož. A nisu se Čiča vidjeli 50 godina. Nek se ne zadeva. Taki je uvek bio. Svađanica i prznica. Jel mora to baš do nas, sinovci, a? Ali možda se ostavi za neki drugi dan. Imate svo vreme na svetu. I dobar dan, i pomaže Bog. I da se upitamo kako je dole, koga ima dole. Ko nas je kako ožalio, pominjuli nas. Nismo se bre upitali ni kako je ko poginuo. Jel bolelo bato? Odmah smo se dokačili. Tu bre vam seme Srećkovićko. Jel da ti smotam? Jel da smotam? Smotaj! Bać! Dođi, pa uzmi. Na pola puta! A nemoj da staleće me!
Se zajebavate? Kako? Aj, živjeli. Jel bolelo? Jok, pusti sad to. Jok, ne boli uopšte. A kad se gine za otadžbinu, ne boli ni malo. Jel tako, sinova? Ja sam se borio za pravdu. Protiv zla. Borio sam se protiv fašizma. On se, Čiča, borio za komunizam. Da se proleteri ujedine, a ne za otadžbinu. Jeste i opet bi. Da nepravde ne bude. Da svi budu isti. Da ljudi budu braća. Jel te to komesar naučio? Komesara mi ne dire. Onoga što se danas krsti u crkvu. Dosta, bre! Hoće opet da počnete? Brade, znaš li ti kako se ono zvaše, kako se zvaše, kruna od Matića? Znam. Jel živa? Jokičić, nije, kaki živa. A, udadeli. Jok. Dolazili prosci. Ona mi da čuje. Selo je zvalo Kruna Milanova. Stalno ti na grob dolazi. Okani se, Kruno, prazan je. Ona plače, lipe grobljanske plaču. Kuka ona. Okani se, Kruno, prazan je, ne čujete Milanu. Čuje, ne čuje. Posle proci prestali da dolaze. Tako, slave me. Otkud bre ti to znaš? Nisi onda bio ni rođen. Pričala mi Maj. Pa kako meni nikada ne ispriča? Pričala je ona i tebe, ali ti nisi znao da čuješ. I kad je umrla? 20 neke. Od tuge. Njenu sam sliku poginuo. Spala mi u Savu. Bože blagi, šta bi dao za tu sliku? A kako si poginuo? Našla me granata. Direkt u stomak. Men me nema. Vođen sam kao nestali. Pričali mi ljudi poslije. Tvoje se smrti niki ne seća. Kad, Čiča? 6. septembar 14. Kad smo izgovnali na cenu. Saveznici hoću da se Sava forsira. I mi pođu. Dočekali nas Kina strelište. Timočka divizija niki ne zna da pliva. Pola nas je podavilo Kipilić. Pa otkud ti u Timočku diviziju? Pa kad je Švaba udario, svi se odazvamo na mobilizaciju. Mene vrati. Mlad, đak. Ja pobegnem u Zaječar, slažem ime i godine primu. Pa primu. Ti si pod tuđe ime poginuo. Kad je otadžbina u pitanju, zar je važno pod koje se ime gine? Sudbina te nađe. Pod koje god ime da se skloniš. Šta ćeš, striku? Od sudbinu se ne bega. Samo mi je jedno žao. Ta, Čiča? Ma ništa nije važno. Reci. A jok, nije važno. A Darka? Nije ni ona. Časna reč. Ma nije, kad ti kažem. I danas je baba devojka. Svađate se kikerovi, a ni sami niste svesni koliko ste slični. Čak vam i devojke isto ime imaju. I moja majka se zove Darka. Pa zar tako? Slavu ti je, be!
Sami jeste poludili. Ma kršćo ti pijem na Zvrticku! Sve ti je bebe, ti je bebe! Puštaj! Osvište vojaka ti imaš čupre Četicko! No, piznog je maničarska! Od svih vojaka stare! U Šumadiju! Ti imaš čupre Četicko! Piznog je maničarska! Šta ćeš koju pizdu materinu? Šta? Mrtvi sa mrtvima, živi sa živima! Čupre Sve Četicko! trebali da podcrkamo kad si ti poginuo, jeli? Što sam oženio Darku? Kako je mogla da se uda, jeli? Pisto! Kako? Da se zakaluđeni, žive da ih saranimo, u grob da izmetnemo, žive da ih saranimo, ko da rađa, bre, da pičke naliju voskom, jeli? Mi kako ginemo treba da se rađamo kizecovi, pa da nešto pretekne. Što sam oženio Darku? Zato što si prevario devojku, obeću dobio pa pobegu u partizane, zato što je niki nije teo načetu i zato što ni mene niki nije teo. Ko bre da se uda za četnika robijaša? Ko? Eto zašto. Jebem te, Amišna. 4 godine te je žalila. Eto zašto. Da rodim ja i ona, da nam se seme ne utre. Šta hoćeš bre? Koju pizdu materinu? Šta? I ona se uda. I neka je. 19. kad se vojska vratila iz Albanije. Šta hoćete koju pizdu materinu? I decu je rodila, bre, da znaš! Čale! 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 Što bre, Kruno? I bre, Kruno. I dokle sad ovako? Oni gore kriju mrtve. Vama su krivi živi. I tako u krug. Gde vam seme Srećkovićko? Jel neko vidio Mihajla? A, posilno Bog. Pa gde se izgubi? Jel ga neko vidio? Nije go se moja. Kad se pojavi, tu da me čeka, korak odavde da se ne pomera. A tako mi se na Kosovu izgledaju. Kad se pojavi tu da me čeka, to je naređenje. Je li jasno? Razumem go se moja. Kakvo Kosovo spominje ovaj? Iz kojeg je rata ovaj? S nama je poginuo. I sa nas 8 puta je ginuo. Na Marici 1. put. Jel vi to mene zajebavate? Ništa ja ne razumem. I ne treba. Friško si ti mrtav. Čekaj bre, kako može da se gine 8 puta? Šta je vama? Kad pogine 9. put više neće. Ni on, ni niko više. Biće posljednji Srbin što je poginuo. Tako se priča. Ko kaže? Vojska tako govori. Možda bide legenda, a možda bide istina. Smrt izgleda na pamet udara. Ako se mrtvi niste ludi. Ne razumeš ti to? A ne može to da biti. Ne možeš nigde osim ovdje, u Srbiju. I vi u to verujete. Lepše je da verujem. A ima ja to zna, pitaj njega. Da pitam ludaka koji ne zna ni kad je, ni gdje je, ni kako je izgubio vojsku. I koji bravonja da je bio na Kosovu. Vi ste luđi od njega. Ni ja ne verujem. Sa nas je poginuo, svojim sam očima vidio. Sa nama.
Čim zaracimo njega ne stane. Ode da pogine ponovo. Blago mu se. Što blago? Imao što lepše nego da se gine za otadžbinu. Ima čiča. Šta? Da se živi za nju. Da se za nju živi. Neka, sinku, neka. Šta da neka? Šta neka? Pa radi da sam živ! Više nego lepo da je! Pa da idemo u takmicu. Pa da pobedimo Cerovaca 2-1. A ja da dam gol. Pa da popijem babu s ljubom. Pa da operem nadu. Sa Karinu idem u Kragujevac da je ponovim. Dvorić za mog traktora. Što baš meni da ti... Neka, Milanko. Neka. Što baš meni, Čale? Sram da te bude. Ti, Srećković. Nisi ni prošao pored Da u Srećkovića. ženu uđe, Čale! Nisi nikad. Nisam ni ja, pa ne balami. Da Milena peva kod Tureta u kafani. Ja sam... Neka, Milanko. Neka, Milanko. Neka, sinku. Neka. Svoje se smrti niki ne seća. Kako, Milane? Kako? Ubi me, ne znam. Lele mene. Ne znam, Čale, ubi me, ne znam. Kosti se uvlači. I u dušu. Samo na sekundu, uvek. Osjećam dušu negdje. Ne vidite ništa, gospodin Major. Sad će on. Samo što nisu. Znaš, kakvi su to momci? Borovi. 186, svi pod mistriju. Osmatrajte, gospodin Major. Sad će on. Samo što nisu. Čuješ? Ju bubanj da tuče. Noća se da dođu novi. Čemu razmišljaš? Snajperisti. Ono što je sino. A i nije se mnogo se vapio. Uzbro voćku. I to crvljivu. Ali oni što su ubili vas trojicu, oni nisu brali voćke. Oni su u korene zasekli, razumeš? Ovaj što je ubio mene, ubio je samo mene. Ali oni što su ubili tebe, ubili su Bog sveti, zna koliko nerođeni. Ja bi se oženio sa Krunom.
Prve bi godine rodila Milisa. On bi umro. Posle bi se rodili Stanko, Ostana, Miljurko, Danilo, Dače i Lepostava. Stanko bi se oženio Čovako od Kostića. Imali bi 4 deteta. Stanko bi imao Milana, po meni. Imao bi tetinu ime. Draganu, Jovana i Dobrinku. Ja bi se oženio Zdar. Milan, moj prvi unuk. Oženio bi se iz Vučića, od Kovačevića Stanojku. Imali bi Vidoja, Radovana i Goriku. Draganu bi se udala za Nikolu Radišinog. Imala bi Briznake, Prežu i Nešu. Imao bi Slavka, Savu i Jelicu. Jovana bi 41. ubili Nemci u Kragujevcu. Dobrinka bi se udala u Crnu Goru, u Golubovce, u Rejičevića kuću. Imala bi Veljka, Jakova, Miliku, Krstinu, Jelistinu. Imao bi, Slavko bi imao Dejana i Vesnu. A Dejan bi se oženio s Tamom Jankom iz Bekelja. Imali bi Miroljubu. Ja bi ženio moju Kalinu. Imao bi Obrada i Elisabetu Savu. A sa 3 metka pobi tolike Srbe. Sve mu jebem, da mu jebem i živo i mrtvo. Novac. Znaš ti to još te mučenici, a? Ima još jedna u Bošću. Adela, slava nam je, valjda da se popije lečka, a? Eno ih idu, eno mojih labudova. Nađi ih, hvala Bogu. Ma kaki? Tako svaki put kad dolažu novi. Zajebe se uvijek. Ove njegove, ne verujem da će pronaći. To su novi. Trojica. A do godine da slavu dočekamo u zavičaj. Blago meni i tebi, devojko, i tebi, devojko. Ja vam je ta. Prvi put čujem. Kad je nama čaj do čajira, čajir do čajira. Koji mile, volove na reci, koji mile, volove na reci. Ovu ja ne znam. Ja je znam, ali neću. Ja sam rođen u Cveću livada, gaj dobre, konje i volove, al zavole. Lepo je, ali ne znam. Devojku iz grada. Pa ima li bar jedna da je svi Srećkovići otpevaju zajedno? Sumnjam. More, ima da je otpevamo. Da je složimo onako, Srećkovići, a? U moje vreme Srećkovići su bili čuveni pevači. More, i sad su. I sad. Ajde, koju ćemo? Ti povedi. Ti jedini znaš što svi mi znamo. Hoćemo li onu Majka i ovu kroz 3 gore zove? Ajde. Ja da vodim, a vi da pratite. Ajde. Ali onako, čisto Bog za to. Ajde, Čekaj! Šta je sad? Čekaj, bre! Pa ne može pesma da se započne čovečanski dok se šajkača ne nakrivi. Majka i ovo kroz 3 gore zove. Majka i ovu kroz 3 gore zove. Sine i ovo, jel ti zemlja teška? Sine i ovo, jel ti zemlja teška? Tu nema sebe svetsko dobro. Naš put je izmišljen jednog stanja. Vi dakle nemate da primete svoje živote. Niki Srećkovići, Niki. Vi tamo, vojnici, junaci, braćo. Evo ga Petrolaj. Vojnici, junaci, braćo. Kako mu ne dosadi? A što da mu dosadi?
Govori čovjek i da peva, sad se naježi. Tišina! Vrhovna komanda je, a ja ništa neću da krijem od vas. Nemojte tu nas, neko sad ne znao! Tišina! Braćo, silna je vojska na Kosovu. Svi mi u so da se pretvorimo ne bi Turkom ručak osolili. Braćo, pa zar da se Gruda ne brani samo zato što je zlotvora mnogo? Boj ne bije svijetlo oružje, već boj bije srce u junaka. Ne dajmo da našom zemljom gazi tuđinska noga. Rođeni moji, nema među nama onoga ko radi ne bi oro i kopo. Ko pastirsku prunicu radi ne bi slušao, jeo svadbarski kupus i opasivao svoju. Nema! A kad se oblak tuđinski nadvije na srpski krov, svi se mi opašemo i namažemo opanke. Svi! Poljubi mladu, blagoslovi decu, prekrsti čedo u kolevci, pa u boj! Silna je kletva našeg čestitoga kneza. Ko ne došao u boj na Kosovo, od ruke mu ništa ne rodilo, rđom kapo dok mu je koljena. Teško onom na čiju se glavu sruči prezir roda rođenog predaka i potomaka. Od toga gore kazne nema. Rođeni moji, vojnici, junaci, braćo moja, vaši životi više ne postoje. Vrhovna komanda je izbrisala naš puk iz brojnog stanja. Mnogi od nas se neće vratiti. Ali pobjeda će biti naša, zato što je pravda na našoj strani, Bog je na našoj strani, naš narod je uz nas. A nepobediva je ona vojska koja u sebe ima svoj narod i koja je uznikla iz naroda. Sinovi moji, sokolovi moji, ne budite srca udovička, no budite srca junačkoga. Nema toga što se ne može priložiti na oltar otadžbine. Nema cene kada je čast i obraz otadžbine u pitanju. O deco moja, ako neko hoće odžake da nam pogasi, otme grobove i prevrne kolevke, za njega nema milosti, jel tako? Tako je! Ne čujem, jel tako? Tako je! Prema neprijatelju budite nemilosrdni, a prema zarobljeniku milostivi važnije je čojstvo od junaštva. Hoće našu zemlju, dobit će kurac, čvornovati zabreko kurac će dobiti. Svakome kome do srpske zemlje dobit će je, ali puna usta. Rođeni moji, braćo moja, pred nama je neizvesnost, neprijatelj, glad i smrt. Ali čas konačne pobjede je blizu. Mi svoje ne damo, tuđe nam ne treba. Ništa nije draže od Srbije. Jel tako, rođeni moji? Tako je! Jel tako, sinovi moji? Tako je! Jel tako, sokolovi? Tako je! Jel tako, braćo? Tako je! Jel tako, Srbi? Tako je! Da to napred! U slavu! Za kralja i otadžbinu! Za pravoslavlje! Za slatko pravoslavlje! Za krst časni i slobodu zlatnu! U boj! U slobodu! U smrt!
Lako je njemu da gine. Poginuo je 8 puta, a meni je jedna smrt dodeljena. Opet samo nas nije pomenuo. Ko da je naša smrt drugačija? Kakvi ste vi to, bre, a? Ima li srce u vama? Ima li u vama išta srpsko? A što? Zato što je nas rasplako. Zato što smo gotovi da opet poginemo. Zato što se pokida kad govori, eto zašto. Džaba sloboda, striko, ako svi izginemo. Može Srbija da bide do Kine. Ne vredi. Tu jebem vas nikako. Tu jebem vas kekeljave. Tu jebem vas kilave. Tu jebem vam mater. Pa jel vi čušete kad pišate, a? Što tako, Čiko? Zato što je nama pozivar trebao da se popne na cuku i vikne mobilizacija! I da sve, i staro, i mlado, i kasno, i sakato potrče da brani otadžbinu. Zato što smo dolazili iz Bog te pita odakle, iz pizde materini, iz Ameriku da poginemo Što ovdje. si da kažeš, bre? Što da kažeš? Da smo mi bili podsukljari, organček, šta? Zato što su deca isto da ginu, bre, i starci. I mi smo, bre, i mi smo. Pola nas se nije brijala još. 4 dana obukle pa na Sremski. I to se lepo uvedi u tuđnom. Nismo ni mi ovdje došli na leđu, da čutiš. Ti Sada nešto što mi svaki kažeš. nosiš na leđa i obraćaš. Ti se šta tu. hoćeš, bre? Šta je, bre? Šta hoćeš? Kako je to svačao? Ti bi, druže majore, mogu jednom i nas da pomeniš. Pa mogu bi jednom i drug major dobiš. Nismo ni mi poginuli u voznu nesreću kod Lapova. A ko vas ne spominje? Ti, Nikad. Nije tačno. tačno je. Nije. Jeste! Da čije babe zdrave? Tebe sam rekao da čutiš. A što onda I ti da čutiš? Lepo si ga vaspitao, roditelju Srbine. Pa mene je samo žao što sam poginuo. I treba da ti je Ne žao. treba, jel tako ko si mali? Nijednom Treba. vas nisi pomenuo! Nijednom! Je to zato što mi nismo tvoji? A ko je poginuo 15. maja 45. na Gospiću? Ko? Ko je bio posljednji partizanski borac poginut u Drugom svjetskom ratu? To je bila 7. smrt. A ko je poginuo ovdje 8. put? Svi ste vi meni isti rođeni moji. Svi. Lako je tebi da gineš. Kad tebi svaka smrt znači rađanje. A svaki novi rat, novi život. Ne laj, čuješ, ne kepči. Nisam ni legao, nikad ni ustao. A da se Bogu ne pomolim da poginem i 9. put. Dana nema ni jednog. A ko je skakao na tenkove? Ko na bunkere, ko? A što? I ujutro i noć. Hoće li on nikada svane? A, gospod majore? Ne verujem, Srećkoviću. Nama neće, ali nama i ne mora. Na spavanje! Majore, Raspavat će, raspavi, što čekaš? je u tebe 9. smrt stvarno i posljednja? Posljednja. Hoće li to da bide i posljednja srpska smrt? Tako se priča. Posljednja. I onda ćeš da mrtvuješ Kimin. Gore, Srećkoviću. Mnogo gore. Želim ti onda da ti se molitve i želje ostvare što pre. Hvala, Srećkoviću. Iz tvojih usta, Bože,
Hvala, Srećković. Čiča, spavaš li? Ma jok, Što? Šta je? Ne ide za noći, a? Jok, aj spavaj. neće, san. Nemoj da misliš o kući, zaspat ćeš odmah. Ne mogu da ne mislim. Kako zatvorim oči? A ti nogom u veliko krčmare. Jel tako? Jeste. Otkud znate? Kako bre, Čalo, otkud znam? Svi smo mi prošli kroz to. Ja sad zaspim nekako, ali... Uvek sanjam isto. Da 3 put pogađa. Svi tako. Mi, koji ne ležimo u zavići, Aj spavaj, će se navikneš polako. koji mi ne brinu. Znači, svi vi uvek kuću sanjate. Jesmo. Mi, koji ne ležimo u zavići, Hajmo onda da legnemo. Bebe, U zavičaj. čuti tu i spavaj. Zabranjeno. Zabranjaj. zabranjeno. Spavaj. Ne može bre niti mrtvom čoveku da zabrani kako će da sredi svoj život. Ja, pusti to, brade, spavaj. To je sad spavanje. Ja ću da idem kući. Kako, bre, Čale? Pešice. Nogicu pred nogicu. Lezi tu i spavaj. Nemoj da talavonjiš gluposti. Ubaci crva bre, Čale! Spavaj, bre! I tamo je ovdje. A možda tamo svanjava. Je, svanjava. Kida gleda, svanjava. Možda tamo sjeda nas. Ajmo, Čiča. Joko. Vat. Što bre? Ma grob mi nije prazan. Nemam di da legnem. Ti legni uz oca. Ne govorim s nekim. Smo na ovom vatu. Ma ko zna dok li ću iz tebe da govorim. Ajmo. Ajmo, sinko, ja i ti. Ajmo. S ovom ranom na leđima. Jak, nije to tvoja sramota, sinko. Čija je? Onoga što je povukao barač. Jak, ajmo bre. Ajmo bre, ti bogave molim. Bre. Gdje ste to ljudi, majko mu? Mrtvi. Možda nas tamo čekaju i oni nerođeni. Možda su tamo Stanko i Ostana, Veljko i Krstina. Možda su tamo Vidoje i Borika. Možda čekaju nas, a? A šta ako nije tako? A šta ako jeste? I Preža, i Neša, i Savo, i Jelica. Hajmo bre, Srećkovići. A Katunac? Sa ovog se dvorišta ne ide nigdje. I nikad. Katunac. Katunac je moja briga. Mihajlo!
Osmatraš, majore? Osmatraš? Neka. Samo ti osmatraj. Da te pitam. Pitaj. Vojska kaže, je li istina? Ti čiča ko kiša oko Kragujevca na spalu, rođeni, na spali, što čekaš? Je li istina da ovdje nikad ne svanjava? Da je uvek ovako? Istina je. Da ti smotam jednu, ha? Smotaj. Nešto tebe drugo muče, rođeni. Ajde. Da me pustiš, bre. Da vodim ovu decu kući. Sa ovog zborišta se ne ide nigde i nikad. Što? Naređenje, rođeni. Može. Ali samo preko mene mrtvo. Izvini ako ja mnogo pitam. Samo ti pitaj. Je li istina da si ginuo 8 puta? Istina. Di sve slaveti? Na Marici prvi put. Pa na Kosovu. Onda sa Stevanom Štiljanovićem, pa na Kumanovu. Solunski front. Pre toga sa majorom Gavrilovićem, pa kad smo oslobađali Gospić i sad ovdje. I još jednom da pogineš i niko više neće. Nijedan Srbin nikada više. Da će Bog da ne čekam još dugo. Ubrzaj malo go se, majore. Što se ubij se. Ne vredi, rođeni. Ne mogu ja to sam da uradim. Onda ovo ne vredi. Jedino da pomogne neko. Što toliko tu vojsku tražiš? I tog mi kaj? Kako što, rođeni? Kako što? Pa to je moja vojska i moj posilni. Obećao sam ocu da ću da pazim na njega ko na oči u glavi. Nemoj ti više njih da tražiš. Ne mogu oni bez mene, rođeni. A ne mogu ni ja bez njih. Nemoj ti više njih da tražiš, sam Maja. Moram. Ne trebaju oni tebe. Neće ti njih više da tražiš. Možda ti njima nedostaješ, ali oni tebe ne moda nedostaju. Čuješ? Zašto? Zato što treba da pevaš kad ih ne nađeš. Boga da moliš da ih ne nađeš. Eto zašto. Zašto? Eto, zato sve dok su odeni. Sve dok ne dođu odeni, možda su živi. Pa iako nisu, bar su se ranjeni u zavičaju među svoje. Nemoj ti više njih da tražiš. Boga da moliš da ih ne nađeš, majore, a ne da ih tražiš. Nedostaju, rođeni. Kome pričaš? Ko vazduha da nema, kad njih nema. Labudovi. Gardijski bataljon. Nego, majore, da znaš, ja moju decu danas vodim kući.
Neće neki vetar da dune, da rastjera ovu maglu. Ništa ne vidim. Ulazi u dušu. Moja deca danas. A i lakše osmatram. Da znaš samo. Ako se Mihajlo pojavi, da znaš gdje sam. Nisam među vojskom, tamo sam. Tamo nema nikog. Skrovito je. Ja moju decu danas vodim kući. To da znaš. Samo preko mene, mrtvog Srećkoviću. Samo preko mene, mrtva. Želja da svane i da ovo više ne slušam. No čas će da dođu novi. Misliš? Odavno nije ovako tuklo. Uče opasno. Čale da mi je da se nastavom jednom. Još nema novih. Bogu hvala. Ajmo, deco, kući. Ajmo mi našoj kući. Gde li je Katunac? Ti ćeš! Ode da dočeka novi. Čudo nema Katunca. Šta ima da ih traži? Možda ne iđe neki poznati. Koji će mu kaže kako je poginuo. Joj, braćo, Milaška Ige! Koga? Koga, bre? Kako koga novi? Koliko ih idu jedan po jedan u koloni? Kraj im se ne vidi. Dokle, bre? Dokle? Dokle? Koji Moj. I? Zaboravili ste sebe. O Boga te molim. Ja to ne mogu sam da uradim. Možeš ti to, rođeni, možeš. Ajde! Ajde, kume! Oprosti, majore! Ili možeš. Ne moraš. Diži se odmah. Kuda? Kući. Misliš? ja ne idem. Ideš? Ne mogu drugove da ostavim. U zavičaj svanjava. Sad mi je rekao Katunac. Ja ne idem. Ideš? Ne idem. Ideš?